Kaže, Nikso, brate, da li koristiš nešto od suplemenata uz hranu? Evo, ovo je sve što koristim, znači nekad koristim, ne mora da znači da svaki put koristim ovo sve što vidite ovde. Ali sad ću vam pokažem, a da ovde, izvinjam se na banani. Šta je ovo, nisu suplementi, znači lanano seme i susam, susam pun kalcijuma, lanano seme pun omega 3. Znači, ovaj susam, recimo, znate kad ga uzem, recimo kad odem u WC, WC je ovde levo i onda kad prođem ovako iz sobe, onda tu dođem malo ga uzem radi reda onako. I onda prođem tamo. Znači, to vam je onako za zanimaciju. Kao semenke kad jedete. Znači, semenke su uglavnom sve zdrave. Dalje, šta je ovo, cink, znači, koji su pratili moje klipove znaju zašto uzim cink, znači zbog imuniteta i malo povećava testosteron. Što ne znači da se kupaju u stvari zbog testosterona, nije neki testosteron booster, ali to je to. Dalje, evo, bi svima preporučio, znači kalcijum, kalcijum je potreban, čitajte na internetu ako ne znate za šta, znači mišići ne mogu da rade bez kalcijuma zbog kostiju. Kalcijum je jako bitan. Dobro, ovdje ima i D3 i vitamin C i to baš u odličnim količinama, ali ne koristim ga baš celu tabletu, ono, koristim po pola možda. Mada i ovdje ima kalcijum, ali kad ne pijem mleko recimo ili ovo ne jedem, mnogo je bolje da se uzme kalcijum i poboljšat će vam učinak na treninzima. Naročito ako ne konzumirate mnogo mleko. Dalje, šta je ovo? Da li znate šta je ženšen, ljudi? Ne znate. Ginseng ili ti koren života vam je uglavnom dobar za sve, znači poboljšava sve telesne funkcije, poboljšava cirkulaciju, krvotok, potenciju itd. Ja sam ga prekoristio sa matičnim mlečom, što je isto bila dobra kombinacija. To je jedan od, pa ajde da kažemo, jedan od najzdravijih supstanci na svetu. Ne vedem sa mišićima, ali ovako može da se jede. Dalje, šta imam ovdje dobro, ovdje susam, ovo je kokos, znači kokosovo brašno, to je isto zbog vitamina. E, ovo ovde, vidite, to mi onako stoji, vidite, puno, to je moj čale negdje kupio ove, kao, ima E vitamin, ima cink, neki kao mix, ali nešto mi se neće, ima mnogo E vitamina, znači u jednoj tabletici ima 60 mg, a nama, to jest ljudima je potrebno oko 15-20 mg, znači mnogo ima više nego što treba, ali nema veze. Znači to retko kad koristim, e da, dobro, ovo su whey proteini, čekajte samo da vidim, za malo da zaboravim. Mnogi su mi pitali za ovo, kao da li koristiš kvasac. Vidite, svoj pivski kvasac, to je za B vitamin. Vidite, B vitamin. Ja to ne koristim, znači ovo mi stoji ovdje pa sigurno jednu godinu i pol dana. Znači evo vidite koliko sam uzeo, šta ovdje, nemam, možda jednu kašičicu, dve. I pola sam prosipao, zašto? Pa zato što mislim da B vitamin ima ga svuda, a i B vitamin nije neki izvor ovaj kvasac. Nekako mi je to kiselo više. Ne zbog ukusa, ja da je nešto zdravo, ja bi pio bilo šta, ali to mi nekako ne ide. Ako hoćete B vitamin imate da kupite one tablete B vitamina, B kompleks, pa pite. Mada B vitamin imate bilo gde, znači u žitaricom i tako dalje, koji je bitan, ono, najbitniji. Dalje što imam, ajde kažem nešto za whey proteine, da je podignem ovo. Vidite, zašto imam dva komada? Pa ovo mi je, ono, volim da mešam, nikad ne volim telu da zna uvek šta ću da jedem, recimo da uzmem uvek u pola 11 da uvek uzmem jedan isti protein i onda se telo navikne i onda nije to ovako kad mešate malo, zato što ovo je neki pola hydrolyzed, vidite, znači nije baš isto, znači nije baš isto, vidite, ovo je ultrafiltrirajed, vidite, to je neki mix proteina, ovdje je isto mix, to ne mora da vas brine, ali ono, mešam, znači ovo je Twin Lab i ovo je Gold Standard protein. I to vam je otprilike to, šta još ima, nema ništa, vidite, nemate tu nikakve pre-workoutove i te fore pumpove i te, naravno, steroide, nema nigde, ali to vam je otprilike to, vidite, čista priroda, nema ništa tu strano, ali ono što bi svima preporučio je ovo, znači vidite, nema ni kreatina, nema ni, ali ovo bi preporučio svima, znači ako nemate energiju na treningu, prvo probajte sa kalcijumom, znači, mada možete i kreatin, pravit ću klip o tome. Nije to toliko štetno, ali opet ne trebaju klinci da ga piju i pod broj 1 nije neophodan, znači kreatin, on vam može poboljšati 100%, će poboljšati učinak na treningu i ovako sportski, ako ste neki sportista, onda normalno trebate da ga koristite, ali ovako, ono, ne morate, ja imam rezultati ovako. To vam je to, vidimo se u nekom od narednih klipova i jedva čekam da počnem da pravim klipove o vežbanju.